dotle više. Pa šta trebate da dozvolite da sad ljudi, zbog 90% hejtera, ljudi da se razboljevaju, da imaju psihičke probleme, da upadaju u depresiju, pa šta treba da se desi? Jer sad svaka druga osoba, svaka osoba treba da se desi što se njoj desilo. Ovo je pakao, bre, ljudi, ima devojka, ima 20 i nešto, koja ne znam koliko ima godina. Devojka je... Izvršila je samoubistvo zbog hejta. Zbog hejta, jebote, je li moguće da vi ne možete samo jednom da stanete i da kažete, e, je li ovo dobro ili nije?